Danas ćemo igrati preživljavanje. U ovoj epizodi ću se baviti temom hranom, zato što hrani nemam puno. Metal nam se peči, tako da vidimo se kad dođe dan. I evo ga, dan je došao. Morao sam čekati. Sad ćemo ići prvo da idemo cijepati drva. Idemo prvo cijepati drva, da bi mogli napraviti tor za životinje. A životinje koje ću uhvatiti jesu ovce, zato što za njih ću imati valjda žito, bar se nadam. Ja bi mogli ići sad cijepati. Ljudi moji, da vas ne smaram puno. Ja kad skupim drva, onda ću vam se opet javiti. I evo nas nazad, skupio sam dovoljno drva da bi mogli napraviti tor. Imamo jedan stek, ovo ću pretvoriti u štapiće. Imamo 50, 35 su biti dobro. Napravit ćemo ogradu. 9 komada nam neće biti, treba će nam i ovo. Ovo ide sad u novim verzijama drva. Napravit ćemo 30 komada i dovoljno, bog mi previše. Sad vidimo imamo li žita. Žito nemamo, moram napraviti sad i matiku da bi mogao napraviti žito. Sad da bi mogao pasijati žito. Imamo li kofu, imam dovoljno metala da bi napravili jednu kofu. Uzet ćemo vode doli iz jezera da ne bi svaki put morali doli ići da bi pokupio hranu. To pa nije toliko daleko, ali već kad sam napravio neću ići bez se daleko. Napravit ćemo sad farmicu ovdje. Tu nek bude ovako ide. I neću niđe više, da bi mogla ovdje jedno. I ovdje bi mogla. Dok to izrasti mi ćemo napraviti ogradicu za ovce. Nju ćemo napraviti, ja mislim, ovdje. Ne mora biti velika, nećemo sad upatiti 100 ovaca, nek 2 ovce. Gdje mi je sjekira, tu ćemo napraviti ulaz. Tu ću staviti vrata kad ufatim ovce. Košćevi prah nemam, tako da ne mogu napraviti ništa. Tako da vidite ima li koliko ovaca ušte imamo okolini. Imam 2, 3, 4, Imamo i kokoši. Mi ćemo odmah, kokoši imamo 4 komada i to će nam biti dovoljno. Po pitanju mi ove vrste životinja. Njih ćemo zatvoriti u ovaj tor, ja mislim, sa ovcama. Pa da, njih ćemo ovdje isto zatvoriti. Sad samo da mi opet će uhvatiti trag. Evo ga i kokoš su u toru. Sad samo sačekam da mi izrasti ovu. Tako da se vidimo kad nam izradi pšenica. Evo nas nazad. Ovo nam je izraslo, tako ćemo ga pokupiti. Opet posijati. I sad idemo na lov na ovce. Gdje mi je otvori tu. Hrana nam je, kako vidite, opet pri kraju, ali imamo. Nemamo šta jesti. Izvinjavam se. Uhvatit ćemo 2 ovce. Kukuć, budi ušao. Naš. Evo, 3 ovce ćemo uhvatiti. Stavit ćemo i isto gdje sam stavio i kokoške, zato što nemam dovoljno placa za sve ovce.
Tu, ajde, jedna, dvi, evo. Tu da sparam, imam li još žita, nema. Onih, što me je žita. Ovih sjemena, da i kokošima sparam. Ono što ću raditi, to jest da idem tražiti još jednu ovcu. Pa da napravim i krevet sa spavanjem, da ne moram čekati uvijek noć. Imam sad jednu sivu i dvije bijele, one što jest dovoljno za krevet. Upao sam u to, životinja. Imam li bakljica? Nema ni ugljena. Otvorim vrata. Pa da napravim krevet. Tako. Evo ga i krevet je napravim, njega ću staviti ovdje. Još nije dovoljno noć. Ovo ćemo ispeći kriminale, a ovdje ćemo ispeći ovo. Kontao sam sad da stavim i stakla na ovu kuću. Čim spavam idem, imam lopotu tako da ću ići odmah na potragu za pijeskom. Potraga za pijeskom je brzo završena zato što sam ga odmah našao tu u velikim količinama. Skupit ćemo 6 pijesaka, će nam biti dovoljno da bi napravimo one staklene pločice. Tako da idemo nazad pa da napravimo staklo, pa onda staklene pločice da stavimo na ovu našu kuću. Ću nemati dovoljno da ja tu ispečem sve. Mi smo napravili rudni, jasno. Mora dole biti ugljena. Odmah smo i ugljeni našli. Napravit ću baklicu jednu. Da i možete fino sve vidjeti. Skupit ćemo ovo. Skupit ćemo sav ovaj ugljen što imate, to ćemo pokupiti, što nam ugljen treba. Njega nemamo. A i puno ga ima. To i ova 4 i to smo onda sa ugljenom završili. Pa ćemo staviti na kuću prozore i onda bi bilo to za ovu epizodu. Sam ovo stavio ovdje, nije mi jasno. Sad ćemo ovaj kamen. Sad fino nazad. Pa da vidimo jel nam se ispeklo staklo. Staklo nam se ispeklo, napravit ćemo pločice. Ćemo ih staviti ovako. Da nam kostu raj mogu pucati prolaze. Ovo sve. I to bi bilo to za ovu epizodu. Hvala vam na gledanju i vidimo se u narednim epizodama.